Ništa lepše nego pričati o fondaciji gospodina Mladena Selaka. Naš dragi Mladen Selak, kako mi zovemo Čiča Selak, je nešto specijalno u našem društvu. Čovek koji je otišao u inostranstvo, koji zna kad, proveo ceo život u inostranstvu i večito je žudeo za svojom zemljom, večito je živeo za svoju zemlju, sve uspehe koje je imao delio je sa svojom zemljom. Tako da je osnovao svoju čuvenu fondaciju Mladen Selak i meni je posebna čast da sam uključen u fondaciji gospodina Mladena Selaka. Ja sam prihvatio tu fondaciju kao nešto prelepo, nešto najhumanije što može da bude, jer znam sa kolikom ljubavlju gospodin Selak radi, pomaže ovu našu divnu zemlju i večito je željan zemlje i večito jedva čeka da dođe u našu zemlju, u naš dragi Beograd i u sve ostale delove Srbije. Čika Selak, nije lako pričati o njemu jer je on prvo veliki čovek, veliki Srbin. Mi imamo mnogo Srba vani u toj našoj dijaspori, međutim, našeg dragog Čika Selaka možemo da stavimo kao jednog od najboljih i najprivrženijih Srba Srbiji. Nisu ga pokvarile ni pare, ni slava, ni zvanja. Znači, sve što je imao, delio je sa nama iz Srbije. Ja lično poznajem Čika Selaka nekoliko godina, zahvaljujući gospodinu Božiću. Čika Selak, posvetili smo Čika Selaku i naše prostorije u ovoj zgradi, tako da smo rekli: Čika Selak, kad ste kod nas u Srbiji, bit ćete naš gost, sve vam je na raspolaganju, i prostorije i sve ostalo šta bude trebalo. Čika Selak je meni rekao: gospodin Božić je tu, on je moja desna ruka, on je, kad ja nisam tu, smatra njega kao da je Čika Selak tu. Ja gospodina Božića, Milana Božića, znam 10 godina. Družili smo se. I posebno mi je drago bilo kad je Čika Selak postavio Božića da bude zadužen za njegovu fondaciju u Srbiji. Poznavajući Božića, kroz ovu fondaciju još sam ga više upoznao i sve mi je draži bio. I mislim i tvrdim da bez gospodina Milana Božića ova fondacija ne bi bila ovako uspešna i rado prihvaćena, poštovana od svih naših Beograđana. On je pomagao Čika Selaku sve što je trebalo, ponovo ću ponovim, on je bio desna ruka Selakova i gospodin Selak je to mnogo poštovao. Kad kažemo Božiću, ovo ne treba da shvate onu našu staru ja tebe serdare, ti mene vojvodo, nego ovo iznosim istinu. Znači, Milan Božić je deo Selakove fondacije i zahvaljujući Milanu Božiću, ova fondacija, mislim da nema smrti u Srbiji. Još jednom želim samo da poželim gospodinu Selaku dug i srećan život, da bude sa nama što više u Beogradu i da se malo češće nađemo i sa gospodinom Božićem
i kod njegove kuće i u našim prostorijama i u svim ostalim divnim našim mestima u Beogradu, čak i lepim kafanama i restoranima. I sledeći put, kad gospodin Selak dođe, bit će gost grafičara naše novo otvorene kafane, divnog restorana. I ja za sada mislim, nemam šta drugo da kažem, samo još jednom da poželim sve najlepše svima, svim saradnicima gospodina Selaka i Milana Božića.